Ma ne radimo ga bre profi bre, pogledaj šta je roba bre. Kvalitet deluks. Nema ljubav ga radi domaćinski, pogledajte ovo. Samo još tu ide, a ovo je roba bato, tu bile nekad ovce, pa preskakale tarabu. Pa smo sad malo da im očistimo. Pa i sad, sad, vota izdale. Ujebote bog. A je roba jebo. To, ujebem ti.